Nemáš još jedan štrih, nemáš. Nemám deblje, nemám deblje. Imam gurtno, ali je kratko. Sedamnaest metara ravne dubine, a onda ide otvor od skreće. 17 metara. I približna širina koliko je dole, ti moraš biti isprednati. Tam je otvor gore nekih metar i pola do dva. Dolje malo niže na nekih 3-4 metra je čak i 5 metara širine. I znači ide sve dole, onda malo opet u uže. Dole je stijena neka, vidi se kao stijena, a ispod stijene je opet otvor koji ide dalje. Pa ne znamo šta s tim napraviti, ovo je jako opasan otvor. Ovo nije urušenje pa da se zemlja urušila i da je dole zatvoreno, nego je ovo sad velika rupa i velik je prostor dolje i to je opasnost. Ova zemlja će se rušiti, ovo kad i mi stojimo, ovo je kao smo mi nad tim ponor. S takvim stvarima vide da li se to može i za kaj iskoristiti. Ide dalje otvor. Ovo je sve baš gore zemlje.